E, evo ga, e, dobrodošao nama, dragi naš goste. Dakle, sa nama danas gospodin Miroslav Miličković, predsjednik gradske opštine Rakovica, plavom i bradom. Evo, ja sam poslužio, kako red i običaj i nažu, našom, pa nije više jutarnja kafica, pogotovo ne u životu jednog predsjednika opštine i to gospodina Miroslava Miličkovića, ovo vreme nikako se ne može nazvati jutro tako. Druga, koje? Druga. Druga kafa, ali hoću da kažem, radni dan počinje rano, tako. Kakav je to neki? Pa, radni dan počinje od pola sedam. Da, već? Pola sedam, a već sam pre osam sam na radnom mestu u opštini. Svojim primjerom morate da pokažete ostalima da tako mora i uglavnom tako funkcionišemo. A što rade ostali? Ili oni su ono... Znam da je u opštini Rakovica postoji jedno mesto, kad se uđe, mnogo lepo izgleda, znači, tu je kamera, kad se uđe već u opštini Rakovica, moram malo da hvalim opštini Rakovica, ne da je hvalim, nego to jeste istina, uđite, pa onda vidite kako to sve tamo lepo u staklu i tako dalje, šalteri, infopult, e tu stoji jedan mali ovako aparatić, gde se prinese jedan. To je najveći problem. Što? Pa radi to uredno, koliko znam, to je lepo funkcionalno. Bravo, evo, šlagvort za divnu priču o tome kako je sve to izgledalo kad ste došli na čelo opštine Rakovica, formirali tim oko sebe. Šta se, ajde, u najkraćem mogućem, šta ste zatekli, kako je tamo bila situacija? Pa, situacija prvo što se tiče radne discipline bila je veoma opuštena. Znači, dolazilo se na posao kad je ko hteo, odlazio kad je ko hteo, kontrole nije bilo, tog aparatića nije bilo. Nije bilo. Ali je zato bilo puno mobilnih telefona, pa računa. Bilo puno mobilnih telefona, računa visokih za mobilne telefone. Preko 2000 telefona mobilnih je opština plaćala kada sam zatekao. I naravno kad dođete na novi posao, uvek hoćete da podvučete crtu, da vidite gde ste vi to došli, sa čime se susrećete i angažujete nezavisnu revizorsku kuću da vidite kako je poslovanje i gde ste došli što se finansija tiče i onda vidite veoma tešku i crnu sliku, ali... To je ipak krenulo, je li tako? Znači, biću konkretan, znači, mnogo je dugova bilo, zatekli smo dugovanja, opština je podigla kredit 2-3 meseca pre promene vlasti, 125 miliona, neplaćena potraživanja raznim izvođačima, dobavljačima i ostalo u iznosu od preko 42 miliona. Neplaćeni računi za struju, telefone i sve ostalo, tako da je situacija bila dosta teška. Ako u sve to imate problem sa možda u gradu Beogradu najvećim urbanističkim haosom u jednoj opštini, to je Rakovica, onda znate, građani očekuju mnogo od vas, imate ograničavajuće faktore u smislu nadležnosti i u smislu finansija. I onda kažete, a šta sad? I šta sad? Formirate tim ljudi u koje verujete, koji su sposobni da pokrenu stvar napred i evo, posle godinu dana ja sam zadovoljan efektima rada tog tima. Gospodin Miličković, poprilično ste nežni u opisu ove situacije kad ste došli na čelo opštine Rakovica. To je baš bilo ovako, ja znam da sreli smo se nekoliko puta i nije bilo tako nekako baš, čini mi se, ta opuštena atmosfera. Ipak je bilo ovaj prst na čelu, jedna određena vrsta nervoze, ako tako mogu da kažem, pa ne mogu da kažem nekog straha, niste takav tip, ali sučeljavanje sa takvom količinom problema i Rakovica kao i kompletna situacija u celoj našoj zemlji je bila tako kako je dugi niz godina, preko decenije, tako, ako ne više. I onda je se tu nešto nagomilalo, tako, masa tih problema. A s druge strane, narod koji je izglasao promene, očekuje sada promene. Tako, svestan sam toga svega bio. To vrlo brzo. I veoma dugo razmišljao da li da se prihvatim ovog posla, moram da vam kažem. Pa pričamo iskreno što sam. Sebe smatram odgovornom i ozbiljnom osobom, tako da sam dugo razmišljao da li da prihvatimo ovu funkciju. Naravno, u stranci smo se dogovorili da se prihvati funkcija i da se prihvatimo posla. Nema nazad. Hrabro, što se kaže. Hrabro i Rakovica koja je slovila i bila poznata po industriji, znači jedna industrijska zona, to su 25.000 radnika, koliko znam, da je podatak da je tu radilo. Tate su odlazili na posao, mame su odlazili na posao, vraćali se. To je jedan ciklus bio koji je, kako je Rakovica živjela, kako je disala. Na jednom kratkom vremenskom periodu sve se to urušilo.
Da, ali sad ste me vratili 20 godina nazad. Pa moramo tako da letimo kroz vreme, ali moramo da opišemo nešto. Ne bih ja tako daleko da se vraćam. Ajde malo bližu prošlost pa da vidimo šta ćemo u budućnosti. Ali sve su to neki problemi koji su zatečeni u tom trenutku, je tako? Nezaposlenost. Kada sam u ovom prvom delu pričao sa vama, hteo sam samo da vam kažem o problemima uprave, opštinske uprave. A samo to? Samo taj deo. Opštine kao servisa građana, očekivanja. A naravno, bez obzira na nadležnosti koje nemate kao predsednik gradske opštine, u delu otvaranja novih radnih mesta, ja mislim da smo tu takođe dosta uradili. I problem nezaposlenosti je glavni problem, ne samo u Rakovici nego svuda, a mislim najizraženiji u Rakovici, baš zbog te prošlosti velikog industrijskog centra Rakovice. Zato smo odmah se i dogovorili sa svojim timovima kako ćemo da rešavamo probleme. Prvo, koji su nam problemi i prioritete. I tada smo rekli da prvo sređujemo stanje u opštinskoj upravi, da opština bude pravi servis građana, odnosno da građani vide da je zaista opština u njihovoj funkciji, a ne oni u funkciji opštine. Korupcija, mito, to je iskorenjeno. Nakon toga smo krenuli u projekte. Projekti, kako ćemo rešiti, imamo nezaposlenost, kako da ih rešimo. Šta mi možemo da uradimo kao opština i razvojni projekti i tako dalje o kojima ćemo pričati. Pa evo, ja zaista mislim da je to na pravi način. Opušteno, prepodne, uz kafiću, uz dobrog gosta. Ja vas pozivam da se javite na 265-0485, još jednom 265-0485, slobodno se javite i još slobodno postavite pitanje našem zajedničkom gostu, gospodinu Milosavu Miličkoviću, predsedniku gradske opštine Rakovica. Rekao smo i najavili smo da ćemo o mnogim temama, a malo priče, pa onda ono što sada po redu vožnje ide hit uz jutarnju kaficu, ajde malo još da opustimo atmosferu. To je ovog puta Aleksandar Radović, koja peva pevčicu koja se zove Čuj moje srce. To nešto veze Nade Macure, nema veze to sa opštinom Rakovica. Ali ima veze, pazite, verovatno je neka ljubavna priča. Ali hajde da poslušamo, da se opustimo, još jedan poziv, 265-0485, javite se, pa pite. Ljubavne priče su najbolje priče. Najbolje. Ajde da čujemo. Najbolje. Nije loše ovako malo red priče, red muzike, malo kafice. Kako ide kafica? Dobro, odlično. Moram da kažem, ja ne volim da mi, mislim, gledat ćemo kasnije kako to gospodin Miličković sadi, domaći, pravi domaći skuva kafu, a ovo je naša neka kafica koja, ja kažem, prepoznam po mirisu, ženska ruka kuva. A nema šanse. Ali odlično kuva. Odlično. Mi obojica pijemo bez šećera. Bez šećera, pravi. A to jeste način da pijete kafu. Nemojte da stavite mleko, sad vam ja dajem savjet poput gospođe Macure. Zato što je to ono duplo masno, kafa sama po sebi masne, pa dodaš još mleko. Ako ostavite minut jedan, ja to vežbam pa navežbam i sad više to ne radim, i probate, osjetite kao da ste, mate ne, kao da ste ulje srknuli. Da, sad, stvar ukusa, mi volimo ovakvu pravu kafu. Pa ja moram da je savjetujem. I to vrlo dobro namerno. E, kažemo, nastavljamo našu pričicu, gospodin Milosav Miličković jeste sa nama, predsednik gradske opštine Rakovica. Odaću vam jednu malu tajnu, posebno je to drago meni, živim na toj opštini i radim na toj opštini i ta opština nekako doživljava jedan procvat. U najkraće moguće rečeno jeste procvat, reći ću vam poslije zašto, a u stvari gospodin Miličković još bolje. Od mene, da li sam ja to shvatio da imamo nekoga pored telefona? Jesam shvatio dobro? Ne, nisam shvatio dobro, ali nastavimo priču. Ti prvi problemi su bili ogromni. Vi to kažem poprilično nežno opisujete sada, a međutim znam da to nikako bilo tako, baš toliko ozbiljno nije bilo, ali jeste bilo ozbiljno u tom smislu da je trebalo rešiti, krenuti od neke nule. Ali evo već posle godinu dana, sad je već tako negde godinu dana, kad se sumiraju rezultati, šta kažete, jeste zadovoljni? To je uvek može bolje, ja pripadam onim ljudima koji traže mnogo, moram da vam to kažem, lestica je uvek visoko podignuta, mislim da je moglo i bolje, ali nisam nezadovoljan. Eto, možda takav neki odgovor. Takav neki odgovor je vrlo, vrlo opet oprezan odgovor, ali neke činjenice, pa nešto samo gledano, znam ja sam tu nešto pripremao, neke reportažice. Mnogo toga je bilo, dakle, mnogo toga je bilo. Ja moram pohvalim predsednika da je povremeno sam da primer, i to ću da vam pustim, to je neplanirano, to je jedno malo iznenađenje. Pustit ću vam da vidite kako to izgleda u praksi, na delu.
Ali ono što je sigurno urađeno, što je 15-20 godina, nije 15-20, preterujem, ali 15 godina obećano ljudima, ili punih 12 godina stanovnici Sunčanog brega nisu imali asfalt, stalno im je obećavano te biće, a to je jedna posebna priča u toliko što je to zaista na neki način kraj sveta. Niti puteva, niti regulise na to pitanje, nisu mogli da mrdnu iz kući, jer mi verujete, padne kiša, da ne kažem sneg, oni su bili... Da, bilo je strašno, jedna situacija gde jedna naša sugrađanka nije mogla da dođe do lekara, čak ni kola hitne pomoći nisu mogla da dođu do njihove kuće i naravno svaki normalan čovek, pa i mi u kampanji smo rekli da ćemo to rešiti, te osnovne komunalne probleme moramo da rešavamo, zato smo tu. Asfalt smo uradili u rekordnom roku, a i vreme nas je poslužilo, moram da priznam. Sproveli smo zakonski tender, procenjena vrednost bila čak 10.600.000, da. Tender kad se sprovede pošteno i korektno, onda smo uštedili na tom poslu 3.000.000, znači za 7.000.000 smo uradili asfalt posle 15 godina u ulici Sunčani breg. I građani su srećni, bio sam, imao sam prilike da se družim sa njima i u toku izgradnje. I to je neverovatno koliko je to sreća. Da će im se to, da nekako mi se čini da nisu baš... Nisu, bili su čak i nestrpljivi. Pa evo šta se dešava, i naravno držimo zbor građana i ja kažem, evo faza je ta, do tog roka će biti. Međutim, kažem, vreme je bilo lepo, prošla godina je bila, prošla zima je bila blaga i uradili smo... praktično za Božić su imali asfalt. I to je iznad svih očekivanja i bili su srećni. Ali, gospodin Miličkoviću, mnoge godine su prošle unazad, neki 12, kažu oni. 15. 15 čak. Znači, da je bilo lepih dana, moglo se to i ranije nešto malo zapeti pa uraditi, je li tako? Pa da, zato su građani hteli promene, očigledno, znači nešto. I sada ja ne bih da likujem zbog toga. To je nešto normalno što treba da bude deo naše obaveze i našeg posla. Ispuniti obećanje. I da ispunimo reč, pa valjda smo ljudi. Ali to nije sve. To nikako nije sve. Da, imate i vi redovne poslove koje morate kao opština da obavljate. To je obrazovanje, znači u oblasti obrazovanja, tekuće održavanje osnovnih škola. Pazite, znači nama je jedan od prioriteta bio da obrazovanje, sport, razvoj, nova radna mesta. To su nam prioriteti bili. U oblasti obrazovanja sanirali smo sve osnovne škole, od krovova, evo, pomenuću osnovnu školu France Prešern. Pazite, u holu imali smo problem sa prokišnjavanjem krova zgrade, škole, to smo sanirali. Onda sam, obilazeći sve škole, uočio da imaju dobre ambicije, odlične, talentovane profesore koji hoće da uvedu đake ove škole u svet visoke IT tehnologije i taj kabinet smo opremili, donirali jedan novi kompjuter, novi mobilni telefon. Video sam da je nedovoljno svežeg vazduha u prostoriji, pa smo i klimu jednu kao opština donirali. I eto sada ponosno mogu da kažem da smo taj kabinet, kompjuterski kabinet opremili i veoma sam ponosan na to. Naravno, sve ostale škole smo radili. Kada su u pitanju tereni, uradili smo 6 multifunkcionalnih terena u 6 osnovnih škola, od 8, a nameravamo da završimo još 2. Stavljamo tačku i zapetu. Zamazom toga što sada u ovom trenutku neko javlja, pamtimo gde smo stali, ali možda ćemo sada dobiti neko pitanje. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, ko se to nama javlja i odakle? Marija sa Vračara, kraj Vračara. Vračar? Ovo je gospodin... Predsjednik opštine Rakovice, ste malo pomešali kanale, niste? Šalim se. Dobrodošli u televiziju Skype Plus, dobrodošli u Jutarnju kafu. Pijuckate kaficu? Pijuckam kaficu. Kaficu, da. Želim da pozdravim vas i vaše goste, ako mogu da postavim jedno pitanje. Opa, zato ste se javili. Samo hrabro, baš mi zanima što ćete vi da pitate naše goste. Pa ovako, čitala sam za jezero u Resniku, gledala sam i neke slike na internetu, pa me zanima šta se planira sa tim. Znate, ada tokom leta ume da bude ovako dosta tesna, pa bi bilo lepo kada bi postojalo još neko mesto u gradu gde bi mogli da pobegnemo od vrućine. Takođe, ne bi ni bilo loše kada bi postojala tu i neka biciklistička staza da možemo da uživamo u vožnji bicikla. Eto, toliko od mene.
Ja sad predložim, ostavite podatke, predložit ću gospodinu Miličkoviću da se uzme za savjetnika. Šalje se, dobre su ideje, ali koliko znam, tu se nešto planira. Pa vidite, gospođa sa Vračara, kako sam razumio. Vračar, da, interesantno, Vračar. Da, očigledno da je željna prirode, željna turizma. Mislim da je Ada Cigana, Ada je Tesna. Pa se muntimo i Lido. Tako. Ali, ostatak Beograda. Evo, ja pozivam i Vračar i ceo taj deo na jezero. Ja očekujem da ćemo do kraja ovog mandata imati jezero kojim ćemo se ponositi, kao što se danas Beograd ponosi Adom Ciganijom. A o čemu se radi? Imamo jedno veštačko jezero u Rakovici o kome, ja mislim, priča se 10 godina, ali niko ništa ne preduzima. Mi smo zasukali rukave i krenuli da vidimo šta možemo sa njim. Divno, jeste imali prilike da ode? Ja sam sad kao, ma kako da nisam. Evo gledamo, gospodine Miličkoviću. Gledamo nešto što je plan. Kako će to izgledati? Upravo sad gledamo. Kako je izgledalo, vidit ćemo, a sad gledamo kako će izgledati. Znači, to je sada je to jedno zapušteno jezero, inače kilometar i 200 je dužine, 120 širine i 12 metara dubine. O, lepo. Sada ima divljih pataka, ima riba, poribljeno je i... Evo upravo vidimo viziju. E, to je koncept što sada naši gledalci i naša gledateljka može da vidi. To je koncept plana budućeg rešenja našeg jezera. Dakle, koncept. Možda će neko imati i bolje neko rešenje. Nama u Rakovici se dopalo ovo i mi ga ponosno predstavljamo. Dakle, mislimo da je to jedan od budućih pravaca razvoja naše opštine. Dakle, turizam. Turizam. Imamo Avalu, imamo Košutnjak, to je sve na našoj teritoriji, imamo reku Topčiderku, imamo Manastirsku šumu, imamo Košutnjak i imamo Manastir Rakovicu. Da li postoji lepše mesto? Da, evo, obećavam vašoj gledateljki da ćemo učiniti sve da ovaj plan. A dokle smo stigli? Dokle smo stigli? Stigli smo, dakle, pripremili smo plan, prvo radimo plansku dokumentaciju. I moram da vam kažem da je to bio moja glavna zamerka kada sam preuzeo rukovođenje opštinom. Ni jedan plan nije postojao. Zato je cvetala divlja gradnja. Znači, mora plan da se uradi, morate za investitora da imate plan, plansku dokumentaciju, dozvole. Oni ne poznaju divlju gradnju, niko ne poznaje i naravno mi smo krenuli u taj posao, to je mukotrpan posao, ali smo zadnji voz uhvatili tako što smo se kroz već raspisan i objavljen plan generalne regulacije uključili kroz primedbe. I moram da se zahvalim i gradu koji nam je pomogao u ovome. U tome. Prepoznao je i danas imamo oslobođenih 10 hektara za razvoj turizma i sporta u oblasti, u ovom delu jezera. To je ono o čemu ćemo naravno posebno da pričamo. Znači, budućnost... A radimo i na biciklističkoj stazi koju je takođe pitala. Jeste, i o tome ćemo pričati. A sada predlažem da se... Institut CIP već radi idejni projekat. Za to. Biciklističke staze, tako je, koji ćemo spojiti Adu Ciganliju sa Avalom. Ada Cigana... Tako je, preko Rakovice. Preko Rakovice, pa kako. A sad da se podsjetimo, postoji nam prilog koji smo specijalno za ovu emisiju izmontirali, evo gledamo još malo ove kadrove, videli smo kadrove, o tome baš da vide naši gledalci kako je izgledalo to malo, nije to dugačko, kratak prilog, da vidimo taj Sunčani Breg kako je izgledao, ali ne samo to, spojili smo još nešto. Spojili smo jednu od onih akcija po kojima je Rakovica zaista postala poznata, da tako kažem, to su neke humane akcije, akcije koje su, što tamo kada dižemo na YouTube, pa stoji ono non-profit aktivizam, znači neprofitne akcije, akcije kojima je cilj nešto više od samo neke komercijale i tako dalje, to je slanje najboljih studenta u Grčku na letovanje, pa smo onda slali klince na Bled. Ja kažem smo, pošto živim u Rakovici, moram da se hvalim, moram ja da se hvalim malo. Pa ajde da pogledamo mi taj prilog, eto, to je prilog broj 1, imamo ih čak 4, vidit ćemo koliko ćemo uspjeti sve to da prikažemo, ali prilog broj 1 tiče se onoga o čemu smo pričali, o nekim ispunjenim obećanjima. To nije samo jedno ispunjeno obećanje, taj Sunčani Breg i asfaltiranje, to je jedan od. Hajde da pogledamo pa ćemo nastaviti priču sa našim dragim gostom. Dva, šest, pet, nula, četiri, osam, pet.
okrenete broj telefona, dobijete našu režiju, uključimo vas i svi zajedno lepo uzmite, ali da skuvate kaficu. Ne, bez kafice ne primimo. Ovo je klub u jutanju kafu. Ja moram gospodinu Miličkoviću malo da dolim ovde. I to kaže gospođa Macura, ni u čemu ne treba preterivati, pa možda ni u jutarnjoj kafici, ali meni nekako me danas baš prije. I meni prija. Kažem ja, oj, ništa tako lepo nije kao ćaskanje sa prijateljem u jednom ovakvoj atmosferi. Hvala. Ovde malo ovako starinski deluje. Da, lepo vam je. Evo se sviđa. Studio je prelep. Zaista imate plus. Osjećaj kao da niste u televizijskom studiju, već da ste negde... Onako. Negde u Rakovici. Negde, eto, ovo sam te odločio. Negde u Rakovici je televizija Sky Plus, inače je pod sloganom televizija istine. Ja mislim da je to jedini i pravi način da se dopre do gledalaca, da se priča, a istina, šta sad? Da lepo kaže predsednik Tomislav Nikolić, ne znam sam ga čuo, kaže, pa meni nikako nije teško, ja uvijek pričam istinu, i onda nikada se ne pričam da ne različite priče. Poslušajte savjet predsednika, nije to, mislim da predsednika Tomislava Nikolića nije loš sad, odličan sad, pričajte istinu, sve će biti. A mi ovde naravno pričamo u tom duhu, je li tako? Tako je. U tom duhu pričamo, ovo je jedan od projekata koje smo završili, obećanje je ispunjeno. Koliko takvih još, ajde tako kažem? U ovoj godini opština Rakovica finansira 800 projekata koje ćemo naravno završiti, nadam se, ne samo u ovoj godini, već to je dugoročni program, sređivanja, besplatno sređivanje ulaza i prilaza svim zgradama u Rakovici. Do sada smo već uradili u Košutnjaku, mesnoj zajednici Košutnjak, Miljakovac, deo Kanarevog brda i idemo dalje. Dakle, besplatno u saradnji sa javnokomunalnim preduzećem Gradsko zelenilo, Gradska čistoća i naravno našeg javno preduzeće Poslovni centar Rakovica. Investitor ovog projekta je opština Rakovica. Dakle, to ponosno mogu da kažem da ćemo učiniti sve da nam prilazi i ulazi iz grada budu sređeni, baš kao i što brinemo o ostalim komunalnim problemima. U ovom trenutku imamo gledalca koji želi da se uključi. Dobar dan. Dobro jutro. Dobro jutro. Ovde Luka iz Despotovca. Luka iz Despotovca, iskoristio bih priliku da pozdravim vas i vaše gosta. Poprilično sam daleko od Rakovice i od Beograda uopšte. Biću vrlo kratak. Ja bih pozvao vaše gosta, ako je moguće, da dođe ovde kod nas u Despotova da sredi stanje, jer ovde vlada totalna divlja gradnja, komunalni haos, pare iz budžeta se troše na razno razne nepotrebne stvari, tako da, eto, redovno pratim vašu emisiju, pa sam osetio potrebu da vas pozovem. Hvala vam. Vi ste već otišli? Nisam, tu sam i dalje. Pa evo, budite sa nama, me je izuzetno drago to što ste rekli. Prvo mi je drago što ste rekli da ste stalni gledalac ove emisije, to nekako mi, meni uliva nadu da će sve biti u redu, kad je bar ova televizijska emisija u pitanju. A ovo sad drugo što ste hteli, da dođe gospodin Miličković u Despotovac pa da tamo sređuje stanje koje očigledno, kako vi kažete, nije u redu, a verovatno mislite zbog toga što je krenuo da sređuje stanje u opštini Rakovice, je to to? Da. Da. A ništa, evo, budite vi sa nama. Nemoguće je da neodgovorna vlast se tako dugo zadrži na tim funkcijama ukoliko ovako radi kako naš Luka iz Despotovca kaže. Dakle, mora nešto da se menja. Ne znam, zaista ne znam ko je tamo na vlasti, ali to je primer neodgovornog ponašanja. Zato kažem, primer neodgovornog ponašanja. Ne može da se desi da opština ne brine o problemima, bilo kog komunalnog problema, ali naravno i ono zbog čega postoji tu, zbog građana. Ja ništa ne radim drugo nego ono što mi je posao. Smatram da i trudim se da to radim savjesno, odgovorno, korektno i pošteno. I verujem da su zato rezultati dosta dobri, a još jednom kažem, mogu se uvek da budu bolji. Kažete, gospodine Miličković, radite ono što vam je posao. Koliko vas taj posao preokupira, drugim rečima, koliko da vidim koliko mi imamo vremena, dovesti još 5 minuta, pretražem da ono što sam sad planirao da ostavimo za posle vesti, jer želim baš da mi kažete par stvari, koliko imate vremena da se možda mimo tog posla koji jeste veoma obiman i veoma odgovoran. Ljudi očekuju, ljudi traže, ljudi čak i zahtevaju da se neke stvari urede. Ponekad je to jako teško. Ajde možda sad u ovom delu pričate da kažete, da nam objasnite koliko je sada teško svim tim zahtevima, molbama, apelima izaći u susret, zato što ja znam, a to mnogi isto tako znaju, da u ovom trenutku način finansiranja opština nije ravnopravan za sve opštine,
Ali bolje vi o tome da nam kažete i kako to možda jedan za uvek rešite. Šta ste sve uradili da se to malo promeni? Moje komšije znaju da sam ja i moje kancelarije otvorena svakodnevno za prijem. Dakle, kod mene nema zakazivanja sastanaka, da dođu kod predsjednika, oni mogu da dođu. Znači, nema ono protokolarno kad mogu? Dođu, naravno, kad god imaju potrebe da dođu, oni su dobro došli. I u tim razgovorima sa građanima imamo, dolazim do saznanja zaista teških. Dakle, to su teški socijalni problemi, nezaposlenost, komunalni problemi i sve ostalo. I, naravno, saslušam ih. Dogovorimo se kako ćemo da rešimo, a dolazi, evo reći vam jednu stvar, imali smo održavanje Rakovičkog karnevala, prvi put i ponosa sam na tu aktivnost, dolaze dva momka, mislim da su peti, šesti razred i zovu još jednog treći, kao dođi slobodno, jeste vi predsednik opštine, presretnu, ja kažem jesam, ja sam Filip, stanujem na Straževici, mi nemamo, ima 26 mojih drugara, nemamo gde da se igramo. Ja kažem, evo, telefon moj, zove. I Filip me zove, dođe, i evo sad smo krenuli da radimo taj teren. Dakle, i onda je čovek ispunjen kad može nešto da pomogne svojim sugrađanima. Ali jesu teške situacije, jeste teško vreme, ali uvek možete dobru reč da saslušate i da pomognete koliko možete. A svaka pomoć je dobrodošla i korisna. Način, prema građanima to. Uvek morate da budete otvoreni, a tu otvorenost pokazujemo i tako što smo krenuli u sređivanje i adaptiranje i adaptaciju prostora svih mesnih zajednica. Mesne zajednice nisu do sada bile mesto gde su građani osjećali potrebu da dođu kao svoju mesnu zajednicu. Raskinuli smo sve ugovore, neću govoriti kog tipa, nema više tamo zakupaca. Mesne zajednice su renovirane, pet mesnih zajednica smo već renovirali, to su Petlo Brdo, Kijevo, Labudovo Brdo, Resnik, Železnička stanica i idemo dalje. A ukupno ih je? Ukupno ih je 17, tako je. I rešit ćemo taj problem i zašto? Da građani osete da je to deo njihove imovine, deo njih. I sve probleme približavamo građanima na mesnoj zajednici. Ne mora za neke stvari da dođu, a u okviru ove rekonstrukcije uradili smo još jedan veliki posao, a to je da dislociramo i da obezbedimo prostor za ispostavu policijske stanice u Resniku. To je, inače, obuhvata tri mesne zajednice, Avala grad, Resnik i Železničku stanicu. Imamo preko 25.000 stanovnika. Osim bezbednosti, ti građani će moći da izvade svoje lična dokumenta, registruju vozilo, izvade lične karte i sve ostalo završi. Sve ono što se inače završa u svakoj... Očekujemo do kraja godine da ćemo imati policijsku stanicu u Resniku. Gost ovog izdanja uz jutarnju kafu, gospodin Miloslav Miličković, predsednik gradske opštine Rakovica. Odmah posle vesti nastavljamo priču. Učenik u testi, ona ta lepo sve sad nauči, lepo je, moram da hvali malo, lepo izgleda ova špica, pa eto, sve to vam podmladak radi, ozbiljno, uopšte ne je šala, znači, tamo neka deca uče testu, pa uče, pa nauče, pa onda, ovo je neka vrsta praksa, evo recimo ovi džinglovi, slatko to se onako, malo po meni, malo deči, ali važno je te neki optimizam koji je potrebno nekog, ajmo sad kod optimizma. Rakovica u svoje vreme zaista je to jedno industrijsko mesto, da tako kažem. Sada idemo ka turizmu, potpuno se menjaju, ako tako mogu da kažem, planovi. Ne vraćamo se na to staro, to je bilo, prošlo. Sad su neke druge ideje. Ali, ajmo sad ovo, ali sad predlažem da u ovom trenutku napravimo pauzu kad su te ozbiljne, tako da kažem, pod navodnicima teme u pitanju, posao, planovi, projekti, investicije, uopšte boljitak kad je život Rakovčana i Rakovčanki u pitanju. A kako vi, gospodine Miličkoviću, provodite jedan običan dan? Imate li vi malo vremena? Ozbiljno sad pitam, nije ovo nikakva patetika. Kad niste predsednik. Kad niste predsednik. Ajde, kako sada to izgleda? Kako vi sad uspevate da... Ja znam da ste bivši sportista, karatista. Znam da igrate šah, mislim, to svi znaju tamo. Znaš vašta, ali kako sada vi to sve nekako... Ja vama... Moja supruga kaže da kuvam najbolju kafu. Ja kuvate li kafu? Znači, vikendom obavezno... Jutarnje. Da, jutarnje kafa, skuvam kafu. Pijemo kafu, supruga, ja i prijatelji u dvorištu. Dakle, obavezno kafu skuvam i tu padaju dogovori.
naređenja koje supruga izda, šta treba da se radi, kao predlaže, a to je sve u formi naređenja. Ko je tu maršal, ko general? Ja slušam. Tako da onda dolazi na red pijaca, pa dolazi na red sve obaveze koje moramo, a naravno uvek koristim slobodno vreme da obiđem svoje roditelje, svog brata, porodicu, prijatelje, to mi je obavezno i to ne propustam. Svakodnevno sam sa svojim porodicom. Ja pozivam vas, dragi naši gledalci, 265-0485. Dakle, slobodno, telefon, da. Ja vam rekao, hajmo još jednom. 265-0, ja nikako ovaj telefon mi je mnogo blesan. Ne mogu da ga... Pročitam za to. Da. 265-0, možda to su godinama. 485. Hajde, javite se da pričamo. A dok se vi ne budete javili, ja predlažem da upravo pogledamo ovako, iznenada snimili neke kadrove, upravo da bismo videli ovo, kako to zaista izgleda, kratko traje, ali ovako meni je dosta simpatičan jedan prilog. Jedan, onaj malo drugačiji dan, gospodina Miličkovića, onaj jedan dan koji možda, u nedelju dana možda jedan samo takav ima, ali čas znam i da taj jedan možda pre podne izgleda ovako, a popodne već, čini mi se da ipak stižu neke obaveze kada se ta trenerka skine i kada se ponovo obuče dres za posao, ali ajde da pogledamo svi zajedno. Jedno prepodne, obično, gospodina Milosava Miličkovića. Da pogledam. Ovo se igra, ma neće samo uopšte. Novoj nižoj ceni. Tec, ne da. Deci, ne, toći. Razbi glavu. Marko, jesi povredu sanirao, jesi? Nemaš nifaka više. Kako ti je pao? Možemo sigurno. Prošao pao. Da li možeš da šutiraš loptu? Imamo raketi veliko. Trava je za sada dobra. Čekamo, pošto je bilo kiše, za dva dana. Ali ona ispod kuće porasla više. Ona ispod kuće porasla više. Misliš? Se ona kosi. Ovo je parazit. Što ima da dedi spade škola? Kao uvijek isto fora. Desi. I dobar. Najbolji. Hoćemo sir prodati. Naše, ajde. Vidiš šta je naš predsjednik? Dobar dan, kako ste vi? Evo, dobro, malo na pijet. Evo, isto. Ovako. Boranije. Ali ti je ekstra boranije. To su ti 10 dinara. Jel ima sad učeni graši? Koliko vam treba? Evo, sad ćemo da vidimo. Ima ću za vas. Evo, Borika, paradajzije, 100 dinara. 47 dinara, komšija. Ovo? Eto, meni kolega Nuši kako mi on kaže da je dobar prilog, onda ja mislim nema dalje, tako. Jesam diplomirao, jes. Sve šala, naravno, malo šale, malo zbilje, ali ovo je jedna, ja da kažem, jedno prepodne, ovaj, zabeleženo u jednoj malo drugačijoj priči koja se zove, pa da kažem, porodičan život. Da, tako počinje, to je otprilike. Jesmo dobro na to? Jeste dobro, a niste snimili, imam tu posla kada ja i šišam travu i radim sve kućne posle. I moram da kažem da se tada najbolje osjećam i odmaram se. Da. Što se kaže, resetuje se čovjek. A videli ste Šar Planinca. I Šar Planinca ima čovjek. On mi je glavni. On mi je ljubimac. On je i čuvar i on mi je zaista odličan i Rex, 6 godina šampion je. Jeste malo onako agresivan? Jeste agresivan, pa to je. To je Šarplinac, jel? Da, Šarplinac. I onda on je dobar, vidim, on sluša svog gazdu. Tako je, tako. Vidi se da je to jedan poseban odnos. Trčimo po ponoći, svako veče zajedno vežbamo i tako. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko se to nama javlja?
Kako? Ovde Marija iz Rakovice. Marija, dobar dan. Znači, Rakovica konačno. Imali smo, šta beš ono, Vračar. Ja sam zapisao Despotovac. Ali nije bila Rakovica. Imali ste Despotovac, Vračar, Despotovac. Bilo je nešto, ali nije bila Rakovica. E, da. Konačno neko iz Rakovice. Pa kažete, šta kažete? Pozdrav za sve u studiju najpre, a moje čekajte pitanje... Polako. Čekajte polako za pitanjem. Vidimo šta radite, pijete kaficu. Naravno, neće da vam, ne dam ja našem gostu da beži tako lako. Sve tamo negde do 25 do 12. Jer pijete kaficu? Prije. Naravno, jutarnja kafica uvek dobro dođe. Jeste gledali ovu emisiju ili prvi put ste sa nama? Ne, gledan je. Doduše, ne, ja mislim da ovo je nešto skorijeg datuma, otprilike možda dve nedelje, nisam sigurna, ali kad god sam u situaciji, ja odgledam emisiju. E, to vam je, to vam je, plus, aj sad možete pitati, položili ste. E sad ja imam jedno teško pitanje za predsednika. Pošto mene i moje komšije na Staroj Rakovici muči pitanje, zapravo problem grejanja. Kada će konačno Stara Rakovica dobiti priključak za gas? Nama je to obećavano otprilike od 2007. godine. Do danas ništa nije urađeno, pa da eventualno čujemo da li i se planira da nešto na tom planu bude odrađeno. E to to? To je to. Kratko, jasno, efikasno. E, sada, gospodin Miličković. Sa one opuštene teme, ali, kako se kažem, vratimo odmah u problem. Ali, pošto se ja vas najavljivao nekoliko emisija ranije, nekoliko dana pre, javila se isto tako jedna baka, koja je isto to htjela da pita. Iz kog dela Rakovice javila? Joj, ne sjećam se, da ne lažem, ali... A šta je tema? Isto to. Gasifikacija. Tako je. Sad ću, dobro je pitanje, naravno. Još 2007. godine je opština Rakovica sa Srbija gasom potpisala ugovor o gasifikaciji. Čak je bila i građevinska dozvola obezbeđena, ali posao nije počeo da se radi. Ja sam krajem prošle godine imao jedan radni sastanak sa ugovornim stranama, s jedne strane opština i moje kolege, a sa druge strane Srbija gas i njihovi podizvođači. I tada smo rekli, rok ova godina, 2013. mora da se završi gasifikacija u Staroj Rakovici i mora da se završi Kijevo-Kneževac i da se započne Resnik, železnička stanica Avala grad. Baš onako. Ali već rokovi teku i nema razloga da čekamo. Naravno, ima tu administrativnih barijera, po meni neopravdanih, neka studija izvodljivosti i ostalo koje sada koče, imamo sve saglasnosti svih komunalnih kuća. Moram da vam kažem da smo se dogovorili da krenemo i praktično sutra kreću radovi na gasifikaciji Stare Rakovice. Dakle, mesne zajednice Mitrbakić i braće Veličković sutra kreću. Jeste čuli? Evo, Marija, sutra kreću, a nakon toga i radovi će trajati 2,5 meseca. Znači, za 2,5 meseca biće gotova gasifikacija u Staroj Rakovici i onda se selimo Kijevo-Kneževac i onda, rekao sam, Resnik, železnička stanica i Avala grad. Da li ova priča može da se podvede pod temu planovi za budućnost? Znači, šta sve... To ja znam da su ovo neki... Planovi za budućnost možda ne može, jer ovo je nešto što smo već trebali da imamo. Ovo je nešto što smo već trebali da imamo. Gas je budućnost. Jeste podatak. I zbog zaštite životne sredine, i zbog standarda koje ćemo u Evropskoj uniji morati da se pridržavamo. Dakle, to je nešto što moramo da imamo i zbog toga mislim da ovo nije projekat za budućnost, ovo je već trebao da bude završen projekat. Pa to je druga priča, ali nekako sad spada u to nešto što će da bude vrlo brzo do duše. To će biti veoma brzo, dakle, za 2,5 meseca. Do kraja godine očekujem da ćemo imati Staru Rakovicu gasifikovanu, imat ćemo završenu gasifikaciju za Kneževac i Kijevo. Ja sad moram nešto da pitam. E, a kada su projekti za budućnost, evo, tu su onda drugi neki projekti. Ali ja prije toga još samo malo. Ne bi ni oprostili moji Miljakovčani tri. Da ne pitate, tamo vi znate na pamet, imamo, i to ću možda kasnije pokazati, stalno ste u kontaktu sa ljudima koji žive u Rakovici, pa ste bili i na Miljakovcu 3, pa ste bili u Resniku, pa ko zna, svuda ste bili. Ali oni su pitali, i ja sad moram da iskoristim priliku, pa samo da pitam, znači tamo su nekoliko akutnih problema, pre svega onaj prevoz, okretnica i ona drugo po redu ili možda prvo po redu jeste, a vezano neko za uz ovo, jeste i uvođenje kanalizacije. Voda ima, struje ima, SBB ima, sve ima, ali kanalizacije nema. Kratko moram da vam kažem da gradski prevoz još uvek nisu stvorili uslovi da prođe kroz naselje zbog nerešenih imovinskih odnosa. I tu su vaše komšije problem. Same su problem. Oni su zauzeli ulicu, ulica treba da bude po regulacijnom planu 9 metara, mi kažemo, ajde 6, a ne 9, plus 3, to je da imamo za to pare,
nismo mogli da se dogovorimo. Ne. Formirali smo iz opštine komisiju da razgovara sa njima, neće niko da se pomeri. Sada smo preko grada obezbedili sredstva za izradu elaborata koji će obezbediti 9 metara, pa će možda i neke kuće biti srušene, ali šta da radimo, jednostavno to je posljedica divlje gradnje i loše urbanizma. Što iz toga proizvodi? A kada je u pitanju, izvinite, samo jer nisam odgovorio, i drugi vaš veliki problem, naš je kanalizacija, izrada projekta za fekalnu kanalizaciju za naselje Miljakovac 3, očekujem da će biti gotovo za mjesec dana po dogovoru, nakon razgovora sa direktorom javno-komunalnog preduzeća Beogradski vodovod i kanalizacija. Sjajno. Dakle, kad uradimo projekat, vidjet ćemo koliko to košta i onda vidimo kako da nađemo pare da realizujemo taj projekat. A možda neko kombinovano rješenje, malo samo doprinos. Da, možda. Halo. Halo, halo. Halo, halo. Kako ste vi nama, odakle se javljate? Ja. Kažete? Ja sam Luka iz Petra Konjovića 12. Danas drugi Luka. Kažete Luko iz Petra Konjovića 12. Hteo bih predsjednika da pitam da li je ikada prošao ulicom Petra Konjovića? Jesam. I da li je prošao, bar se tako naziva, poslovno-tržni centar, ali niti je poslovni, ni tržišni. A se naziva? Ruglo, bruka i sramota. Niko ne održava... I pitanje je... Da li sam prošao? Pitanje je da li je prošao predsjednik? Pa nije, verovatno. Ma ne, čekajte polako. Jer tu bruku i prljaštinu bi vidio. Aha. Predsjedniče. Ovako, da prvo krenem od ulice. Od ulice pa do parkinga je jedna kosina koja je jedno 4-5 metara i jedno 4-5 metara visoka i 50-ak metara dugačka. Ja ovde stanujem 7 godina, nikada niko nije pokosio, očistio ili bilo što uradio. Hvala vam puno na ovom javljenju, na ovom pučenju, a sad ćemo dozvoliti, pa čekajte sad, moramo da odgovorimo, gospodine Luka, parlamentarizam, znate, na delu, mi sad to demonstriramo, šalim se naravno. Pustimo ne, pustite se. Da, pa rekao je čovjek. Ne, vidite, naravno da sam bio, gospodin Luka, i da znam gde je ulica Petra Konjovića, imam dosta i prijatelje koji žive u toj zgradi, to je stambeno-poslovna zgrada. Ona se nalazi na Kanarevom brdu. Nju je gradio Enjub krajem 80-ih godina i tu je nekada postojao takozvani dom samoupravljača i to je na temeljima tog doma samoupravljača su nikle ove zgrade i pošto je Enjub vlasnik svega toga, niko nema pristupa, a firma se umeđu vremenu, da li se rasturila, šta se dešava sa njom, da li je otišla u stečaj, ne znamo, i mi ne uspevamo jednostavno da dođemo, a zabranjen je prilaz. Ne može niko da interveniše, ne možemo mi da intervenišemo na tuđem prostoru. Dobit ćemo krivičnu prijavu. Dakle, to je osnovni problem. I zato, naravno, cenim ovo što je Luka rekao, to je, dakle, veliki problem. Imam dosta i narkoma na okupljanje i mi to prijavljujemo, mi te slučajeve i komunalne naše inspekcije i odlazi komunalna inspekcija, prijavljujemo policiji, ali jednostavno ne možemo da radimo nešto na tuđoj zemlji. Gospodine Luka, vi ste sada verovatno prekinuli vezu, završio se ovaj razgovor sa gospodinom Lukom, ali pozivamo i druge naše gledalce da se jave, znači još uvijek imamo vremena, nekih 20-ak minuta, tu negde, 265-0485, nama je gost danas gospodin Milosav Miličković, predsjednik gradske opštine Rakovica. Evo ponavljam zbog onih koji su se možda malo preuključili, da kažemo o čemu pričamo, koje su teme, a koje su sad teme pred nama. Krajnje je vreme da krenemo, aj sad ono što ja najavio kao gasifikaciju, a možda to ste vi lepo ispravili, nije baš to neka sada tako velika tema za budućnost, ali nije ni zanemarljiva, ali šta su to velike teme kada je budućnost Rakovice u pitanju? Šta vidite, kako je to vizija da prinesemo našim gledocima, posebno Rakovčinima, pa i Beograđanima? Po našem mišljenju, Rakovice treba da se razvija duž, odnosno da obezbedimo nova radna mesta realizacijom projekta Rakovica na obilaznici. Tako smo nazvali jedan projekat. Radi se o obezbeđivanju novih prostora za razvoj malih i srednjih preduzeća, gde ćemo uposliti svoje sugrađane. I u tom cilju smo oslobodili 140 hektara duž koridora 10 i obilaznice Bubanj Potok Dobanovci. Zašto nije plan generalne regulacije još uvek usvojen, to je možda pitanje za Skupštinu grada Beograda. A opet je problem navodno Rakovica, jer po planu generalne regulacije groblje treba da
bude na teritoriji opštine Rakovica. Mi se suprotstavljamo tom projektu, smatramo da imamo izuzetno malo prostora i našeg zemljišta za razvoj, tako da nam tih 37 hektara jednostavno treba za druge neke razvojne projekte, a radi se o razvojnom projektu razvoja stanogradnje u delu Miljakovca 3. To je oni koji su ugrađeni, odnosno vaši gledalci gledaju, to je iza Anite i trafostanice. Dakle, ne damo da, protivimo se odluci grada da formira groblje u tom delu i zbog toga navodno stoji plan generalne regulacije. Ali smo pokrenuli već plan, izradu plana detaljne regulacije za ovaj plan Rakovice na obilaznici i zbog toga mislimo da ćemo u narednih 6 meseci imati kraj ovog posla i time ćemo osloboditi, kažem još jednom, 140 hektara i ovom prilikom pozivam sve investitore buduće koji žele da ulažu uz naravno sve one beneficije i sve one subvencije koje su u našoj nadležnosti, mi ćemo obezbediti kao lokalna samouprava. Drugi naš, to je dakle jedan veliki projekat za budućnost, drugi veliki projekat za budućnost jeste razvoj turizma o kome smo pričali, to je jezero. I taj deo posla radimo već u dogovoru sa nadležnim ministarstvom. Evo malo imamo prilike da vidimo, zona 3. Ne, to je Miljakovac 3. A to je to čemu ste pričali. Gde treba da se razvijemo i vidite tamo gde je najveće ono zelenilo, tu se nažalost planira groblje, mi se protivimo toj ideji. Gospodine Miličkoviću, koliko je moguće to zaustaviti, tu ideju? 200.000 kvadrata tu je po planu da se radi. Ne to, nego mislim to da naprave groblje tamo. Pa ne, mislim da neće moći ne... bez nas. Ja moram da još, moram malo da se žalim na grad. Pa žalite se. Evo, žalim se. Naravno, nemam ništa protiv ni preseljenja romskih porodica kod nas. Kod nas su Romi preseljeni na dva dela, u Rakovici kontejneri sa Novog Beograda i u Kijev, naselju Kijevo. Kod nas je sigurna kuća, kod nas je žuta kuća, kod nas je azil za pse, treba nam još groblje i zaista onda ne vidim nikakvu budućnost za Rakovicu. Kada smo kod budućih projekata, dozvolite mi samo još da ovo kažem. Sami ste rekli da je Rakovica imala nekada velike gigante. Oni su zamrli, mislimo da budućnost im nije više tu, ali dok ih ne sklonimo sa tog mesta, mislimo da su oni dobar izvor novih radnih mesta u smislu privođenja tih kapaciteta njihovih za realizaciju brownfield investicija za koje imamo veoma mnogo interesenata. Dakle, da rezimiram, imamo Rakovicu, projekat Rakovica na obilaznici gde mislimo da zaposlimo veliki broj ljudi otvaranjem malih i srednjih preduzeća, imamo razvoj turizma gde takođe mislimo da možemo da uposlimo veliki broj naših sugrađana, imamo mogućnost da zaposlimo veliki broj Rakovčana kroz realizaciju brownfield investicija. To je zona 2? Da, to je jezero, evo vidite i ona crvena linija, to je 10 hektara oslobođeno za razvoj sporta i rekreacije, turizma, sport i rekreacije. Vidite, trenutku, to je biser, zaista će to biti biser. Da. U ovom trenutku imamo gledalca na liniji, na telefonskoj liniji. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, vi ste? Ja sam Jelena, ja vas zovem sa Kanarevog brda iz Rakovice. Dobro. Pa evo, pažljivo već slušam skoro sat vremena, ako ne i više, vašu emisiju i naravno pozdravljam vas sve u studiju. I predsednik je tu spomenuo opštine Rakovica, budućnost Rakovice. Pa znate šta, ja sam absolvent na ekonomskom fakultetu, treba uskoro i da diplomiram, pa me zanima, pošto generalni problem nas mladih u Srbiji je što prosto nema posla, odnosno teško je doći do njega. Mene zanima šta on na čelu opštine, odnosno šta opština planira da uradi po tom pitanju. Lepo pitanje, odlično pitanje. To je ono o čemu prvi potpredsednik vlade i predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić stalno govori. Ne možemo bez razvoja, ne možemo napred bez ekonomije. Borba protiv korupcije jeste jedan veliki deo. Ja sam ponosan što sam deo tog tima, deo tima Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića i mi ćemo ovim naporima koje preduzimamo i u ovom segmentu lokalne samouprave gde sam trenutno ja na čelu, činimo sve da obezbedimo bolju budućnost za ovakve koji su studenti, da im obezbedimo radna mesta. Zbog toga sam malo pregovorio šta činimo sve. Bez obzira što nemamo nadležnosti,
Statut grada nas ograničava, moramo zakone da promenimo, da se prenese veća nadležnost na lokalnu samoupravu i na naše opštine gradske i da time obezbedimo da nam Jelena ostane na Kanarevom brdu, da osnuje svoju porodicu i da radi u Rakovici. Hajde da pogledamo sada, hvala na odgovoru, hvala za Jelenu, Jelena, čuli ste, da pogledamo kratko, znači minuti nešto traje, jedan mali prilog koji ilustruje ono o čemu ste pričali. U ovom trenutku je to, vidjet ćete, potpuno pusto, poprično pusto, ta obilaznica, to mesto, to što ste rekli da će moći da se... 140 hektara ćemo tu da... Ajde da pogledamo tih 140 hektara i da pogledamo na samom kraju ove mini reportaže jeste pogled na jezero. Da vidite kako je to lepo, ako već mislite. Ja ne znam, dragi moji i dragi naši gledalci, sad naši, pošto smo i ovde zajedno i mnogo mi je drago zbog, kad biste vi znali koliko je meni drago. 265-048, ne znam da li imamo vremena, ali da ubrzam ja moje pitanje. Ajde da nekako napravimo jednu rekapitulaciju svega ovog što smo gledali. Kako biste u par reči ovako ohrabrili stanovnike Rakovice i Beograda, pa ste javljali se ljudi čak i dalje od Beograda, šta je sad to što oni mogu da očekuju onako, šta, kako ćete, ajde, pa rekao bi a nije završena reč daleko od toga. Rekao bih da je Rakovica na dobrom putu, rekao bih da ima perspektivu i budućnost. Pozivam građane na strpljenje i da nam pomognu idejama, savetima i tako dalje, otvoren sam za te razgovore i naravno siguran sam da oni uvek cene to što radimo, ako nije dobro neka nas kritikuje, ako jeste dobro neka nas podrže. Jezero, završili ste vaš prilog sa jezerom, ja pozivam sugrađane svoje da učine sve da jezero ostane onako kako jeste, da ne bacaju više automobile, da šta ne je bačeno, bacaju bačeno. Tako je, šta je bačeno, bačeno je. U toku je izrada projekta detaljne regulacije za jezero. Već imamo projekat gotov čišćenja jezera. Gotovo, dakle, gotov je projekat. 17 do 20 miliona ćemo dobiti, nadam se, od Ministarstva za zaštitu životne sredine. Očistiti, srediti. Pozivam svoje sugrađane da nam se pridruže akciji sređivanja priobalja, gde ćemo radnu akciju jednu, svi zaposleni iz opštine, svi sugrađani, idemo, radimo, sređujemo. Planiramo, tako je, tokom ovog leta, planiramo da osvetlimo jezero, dakle da javnu rasvetu dovedemo do jezera, tako da može da se šeta i kada bude sunčan dan,
odnosno čekamo noć da bude bezbedno za... Samo jedno mini potpitanje, moram da pitam, obilazići jezero, i to baš sa vama, ako se sećate, bilo je par ribolovaca, pusto jezero, prelepo jezero, unutra ko zna šta ima, to nismo videli, Bogu hvala, ali njih dvojica penzionera ako sede, čuči jedan drugi, stoji, pecaju. Šta sa njima? Hoće li biti riba u jezeru? Kako da ne? Ona, sada u ovim uslovima... Nemojte ni plašiti, zato je urbanizacija. Naravno da će biti, naravno su, da će biti. Ovako, one, jedan deo tog imidža što... Oni će imati svoje mesto, je svoj tako? Kutak, pecaroš i svi rekreativci naći će sebi. Ma mi ćemo učiniti sve da klupe postavimo, pečurke za početak, staze malo da uredimo, da jednostavno u ovim uslovima, sa ovim parama koliko imamo da uradimo nešto za građane Rakovice. I onda bi, vidite, ovo je format jedne razglednice. Je tako? Da. Bela razglednica. Sad je bela. A, sad nećemo da crtamo nas dvojica. Ali, zamislite sad ovako, pozdrav iz Rakovice. I sad ima neko, recimo, neke četiri celine ovde. Ovde je jedno jezero. Šta je ovde, ovde i ovde? Šta kažete? Pa, znači, imamo jezero. Pa, ako je ovde jezero? Ako je ovde jezero, ovde bih manastir stavio. Bravo. Kao ponosti, ovde bih stavio košutnjak kao šumu i ovde bih stavio nova radna mesta koje smo obezvedili preko Rakovice na obilaznici. To bi bila, tako, sad kažete, pazite, ovo je bela, a uskoro ćemo da dobijemo jednu pravu, je tako, vrlo brzo. Ali obećanja su obećanja, ja znam, i ja teško dajem obećanja. Ono što sam rekao, sigurno će biti, a morat ćemo da položimo račune građanima. Na kraju krajeva, niko od nas nije se rodio u ovim foteljama gde sedimo, gde mislimo da radimo ne 8, nego 20 sati. I ne može čovjek da ne radi da očekuje da će da to prođe kod naroda. Moramo da se žrtvujemo, teška su vremena, mora i Rakovica i Beograd i Srbije moraju napred. Ali ako je ta vrsta obećanja teško, mislim na neki tajming, ajde, ovo će sigurno biti urađeno, to ne sumnjamo tako nešto. Sad samo pitanje vremena i para. Vremena i para, to je, bez toga se ne može, jednostavno ne možeš ti, možda imaš lepu želju, lepu volju, šta ako nemaš sredstava, verujem da ćete obezbediti jedno i drugo. To obećanje, teško ću da iščupam u ovom trenutku od vas, baš tačno, kažete teško dajem obećanje, ali kada nešto kažem, onda je to završeno, a na neki način ste i rekli će ovo biti okej, ali vas držim za reč da i obećanje tražimo od vas da će doći ponovo. Doći sigurno, ali moram jednu stvar sam propustio da kažem, a želim da to kažem svojim sugrađanima, da tamo gde smo nezadovoljni radom, mi pokrećemo inicijativu za smenu bilo koga. U ovom slučaju hoću da kažem da smo pokrenuli postupak za smenu direktorke Doma zdravlja. Jednostavno, zbog lošeg odnosa prema pacijentima, pritužbe koje primam, u razgovoru sa njom ona kaže šta vi imate sa tim i tako dalje. Ne, ja brinem o svojim sugrađanima i evo, to je jedna poruka koja, dakle, ili ćemo raditi svi, a sebe ne štedim, iako svojim primjerom to pokazujem i od svojih saradnika tražim mnogo, onda moramo svi tako da se ponašamo. Da li neko misli da se krije iza nadležnosti ili ne, ja to ne priznajem i mislim da moramo i sa takvim stvarima da se uhvatimo u koštac. U tom smislu, gospodine... Žao mi što smo ovako završili emisiju, ali jednostavno ovo su problemi. Neka, mi možda i dobro... Ali svetla je budućnost pred nama, što se Rakovice tiče, ja sam siguran. Ovo je deo te priče. Ovo je samo deo te priče. Radi se zaista punom parom, pokreće se nešto što je dugo, dugo nije bilo pokrenuto. Teško je pokrenuti taj točak, znate, ali izgleda da u ovom trenutku opština Rakovica ima točak koji se onako zaglibi u jednom dubokom blatu stoji, ali će konačno da se krene, a kad krene, to je onda teško i zaustaviti. Da, onda ne može zaustaviti. Možda je to ta poruka, ajde, kad ne bude baš ovo, ali ruku na čelo svi vi koji tamo zauzimate neke funkcije i fotelje, da neko kaže koji ste na odgovornim mestima, dobro se zamislite i dobro razmislite šta vam valja činiti. Čuli ste našeg i vašeg predsjednika, gospodina Miloslava Miličkovića, koji se družio s nama, evo, Boga mi, preko sat, skoro sat, pun sat. Do sutra, do vidjenja, prijetno, uz Aleksandru Raković i hit uz jutarnji kafu.